Pozdrav ljudi, evo ovo je druga epizoda s vama Mr. Dead Book. Nastavljamo naše preživljavanje, YouTube preživljavanje. Kao što se sjećate, u prošloj epizodi smo, what the fuck, u prošloj epizodi smo napravili kućicu pod zemljom. Ti bi to vidio stvari ne boli. Nego ne znam. To. A meni uopšte uključi. Op. Neka greška do skine, vidite. Čekaj da vidimo. Da nam je kuća tuga. Šta da radim sa ovime? Napravim kapu. Pa nije loše. Možemo da idemo kopamo. Da nađemo iron. Treba nam irona za okop, mač i tako dalje i tako dalje i tako dalje. A dobro. Liste ne možda se nađe sunce. Opa, ugalj. Nego vidio sam ja to u prošloj epizodi, nego ovo nisam te da iskopam, mislio sam šta će mi ugalj. Pak treba mi za baklje. Kad mi se speklo meso, jeste. Bravo. Šta da radim sad ovdje? Da ovdje idem napolje. Ajde da vidimo šta se tamo dešava. Koliko kripera, majko moja. 3 kripera, sunce. Auuu. Pa ovo ja ne mogu dobiti za 1 godinu. Stvarno. Enderman. Crni čovek. 1, 2, 3, 4, 5 kripera, sunce leti. Opa. Ko je ovaj kriper? Mala kretenčina. Budalica. Gobance. Sada vidio i drugi kriper. Evo je dole. Ne uvate. Kupio sam 2 XP-a, jebate. Ne znam šta mogu sad da radim. Ću da kopam. Opa. Bato, brale, albi. Pickaxe pri kraju. Tako. To ćemo umjesto toga i to umjesto toga. I da u deskripciji će da bude IP od jednog servera, moj otac je vlasnik. Zove se Motika Craft, ako već igrate na njemu, veoma dobar server. Jebote, da igra neko sad ovdje sa mnom, da mogu, ono, znaš, kako to biti.
Kao što sam rekao, snimat ću malo duže epizode. Ovdje jebote, nema ništa. Šta je no? Škri... Opa! Ovo pećina. Nisam ni video. Brale, ala ovdje vruće. Šta je no tamo? Cijeli ovdje, ja ne vidim ništa. Da me voda ova ne povuče. Na dole, da padnem u lavu. Beži. Samo jedan ugalj. Zombi. Žambi. Možda mi posluži ova voda kao lift. Da ga ja lepo obradim. Lift. Moj lift. What the fuck? Ako? Kovala. Svi crkavaju majku. I ako padem dole voda, neće mi se ništa desi. Ko ne bude neki bug. Ako bude bug, zlo moje. Dobro. Ne loše. Mislim, odlično, bre. Opa, pade mi dole. Yes. Daj, neće me da. Opa, koliko irona sam našao. Napišite u ove komentare ako želite da snimam sa nekom drugom teksturom. Rado hoću. Kako moram ovo da uradim sad? Ah, fuck. Da je moguće da... Ne dole kod kripera. Moram da se čistimo da je to brzo. Evo ga. Koliko ima do gore? A daj, ovo će da mi bude kao neki lift. Vidjet ćete šta ću ovdje posle da stavim. Daj, koji sam bot. Ili Scott. Jebeti. Evo opet.
Što je spor današnji lift? A daj, brate, bre, ako ja ovako nastavim crčiću. Trebam da se pripazim sad ovo gore. Sad struja gura na dole. Tako. Pa, jer on nisam vidio ovdje. Dobro, smo našli za sad. Onda smo išli. Pa smo nešto ja ovdje da kopao. Stavit ću da se ispeču ovaj iron i da završimo epizodu. Nadam se da vam se svidjela epizoda. Ko jeste, lajkujte, subscribeujte, šerujte. Vidimo se do sljedećeg susreta, ljudi.